Malo tiše. Draga, da li si spavaš? bio? Puni 4 godine. 3. 3 godine. Evo ti si nama bio prvi gost. To je bilo isto pre 3 godine, da? To je bilo za neko malo tiše vreme. To je bilo malo nakon malo tiše. Kad je izašlo ono, kad se već... Smo to za leto radili, bilo tipa jun, tako nešto. Pa tad si nam puštao... Pustio mi Jao mama pre nego što je izašlo na pauzi. Na pauzi. Zaustavili smo podcast da nam pustiš Jao mama. Kao pričam, imam neki demo, možemo mi ovo da kao pustimo. Koliko ti se promenilo od tad, realno, život, kako si živeo tad, kako živiš sad? Dosta, svašta se dešavalo. Mislim, ta prva sezona nakon Jao mame, ja sam mislio da je to high life. Jer to, Jao mame je izašla u decembru 23. i onda cijela 24. je bila vrh, kida leta, kida zima. I onda je došla 25. koja je bila još gotivnija, vezi. Avgust prošle godine je bio baš lud. I onda sad imamo 26. koja je 26. planiraš turneju, vidio sam kačiš svuda, band. Crazy. Ide sa bandom, a? Jedva čekam. Dobro. Tresem se, imali smo posljednji nastup u novembru i nikad dugo nisam imao toliku pauzu između nastupa, ali je bilo kalkulisano da stvarno se to organizuje sve kako treba da bi se album hype iskoristio na najbolji način, tako da... Koliko gradova je to planirano? 10 nekih samo na toj album turneji. 10? Da, i onda ćemo da vidimo, mislim to je u maju i onda ćemo da vidimo naš leto kako će ići sa festivalima i ostatak. Znači to nije kao cijela letnja turneja, to je neki mesec, ovo je mesec i po dana. Bukvalno manje više sve u toku maja. I to je... To sa bandom, jel? Da. A čekaj, nastupat ćeš i bez benda. Biće i dalje, radit ćemo mi i dalje te DJ setove sigurno. A to smo već sad toliko nekako utrenirali i znamo da je 100% dobra žurka. A ovo sa bandom je sad totalno nova dinamika. Baš mi je postalo interesantno to svirano, zašto je mnogo više spontano. Mi kad nastupamo preko nekih matrica i vokala i otprilike... Imaš neki šablon koji da, moraš ti svaki nastup možeš nešto novo da uradiš, ali otprilike sad već znaš kako. To je neki efekat ili negde spustiš malo. Negde malo na kapelu bez, ali kao sa bendom ti bukvalno možeš tako na zavozu da vozimo, da 2 minuta sviramo samo jednu te istu stvar. Tako da... Kad si pravio album, je li ti bila ideja, jer dosta je muzika izvuči bendovski? Onako nije toliko elektronski orijentisana kao prošla tvoja muzika. Sad ću slagati jer ne znam tačno kad sam upoznao Damjana, gitaristu, koji je sad već kao možemo da stavimo status šef benda. To je Radar band, jel da? Da. Ja mislim da je bilo solidno pre nego što je album izašao, ali da sad kažem da sam album pravio tako da bi ga svirao sa bendom, ne verujem. Više bilo, otprilike sam sklopio ideju šta će sve da bude na albumu. Čak i trebalo da bude jedna ekstra pesma, koju smo isto na probama kao svirali i onda u sred... ja sam radio probe sa bendom pre nego što je izašao album, gde sam ja na probama sa bendom shvatio da ipak neće ići ova pesma na album. I to je sad neki Znaš kako si shvatio tape. Znaš nekako sviraš ceo set svih tada 9 pesama i sve ti ima smisla sem te. Aha. I nije bilo nije ni bilo na lošem mestu je na listi, nego samo ne ide. Znači ipak jeste bila ta neka odluka da ipak album odvedeš u smeru gde kao bendovski će to zvučiti. Da. Mislim da smo spontano to posle shvatili da muzika sa albumom zapravo može dobro da zvuči i svirano. A kako radiš te aranžmane, recimo za Jao mama, za Malo tiše, za ne znam, Hej ti, ko uzima te kanale, ko bira, ko ide zvuk? Ja sam uvijek volao da radim aranžman. Ja sad ne znam, ne mogu da kažem da je to za sve muzičare, autore svoje muzike, ali ja kad pišem tekst, otprilike ti, tako kako čuješ pesmu, znaš aranžmanski kako će da ide. U smislu, ako sam napisao nešto što je gotivna strofa, znam sad da će ovdje da ide refren, ali onda znam otprilike da li želim da ga spustim, da ga opet smirim ili da ga još vozim i da ide i onda uvek sam ja bio upleten u proces taj aranžmana. Sve to nekako, mislim, znaš, i kad odeš u Soko i prijavljaš muziku, to sad malo nekako kod nas, šta je produkcija, šta je aranžman, šta je muzika, šta je tekst. Ali po mom mišljenju kao to aranžman u smislu raspored
u pesmi, kao tok, Da, šta kako ide će strofa, to, da, da ide. uvek sam se nekako u to upletao da bi znao i ja kako ono, kad pišem, šta ide. Ali postoji neki recept što se tiče tog aranžmana, kao ako Tu pravimo sam pričao, komerc, znaš s kim sam da li pričao sa ćemo da radimo Jovanom, bio je pre ovako, neki aha. dan kod mene i ja njemu kažem, ovaj album je super, ja sam mnogo zadovoljan kako sam sve to odradio, ali ne mogu da kažem da sam ja sad napravio svoj zvuk, da ono ima samo konkretno Rosie zvuk na albumu i sve na albumu je Rosie zvuk, nego ima ono 4 te neke sekvence, ono neki lagani rap, ta letnja muzika, ljubavna balada i to. Ali sam shvatio da je taj neki aranžman, kao način rasporeda pesme specifičan postao za mene da krene sa laganom strofom. Mislim, sa reperskom koja je ono, ona bi nešto bez obaveze. Ili čak i u Dan, 2, 3. Krene prvo sa igraj ga od početka. I onda bilduje strofu i onda strofa ima taj malo veći hype gde upada drugi deo i onda ide refren. Posle toga možeš neka strofa, neki build-up, drop za posljednji refren. Tako da to je sad postalo donekle neki moj go-to, ali mi je super da i sa tim eksperimentišem, da ono, probam, recimo, to mi je, Dante mi je istakao pažnju na to, da Cobi sve svoje pesme kreće odmah. Da. Iako nije ono instant tekst, jako malo muzike i odmah ide. Da. Paf! Odakle sam ja? ne. Odmah, brate, znaš, nema mnogo čekanja. Jeste, jebate. A ja recimo volim da ima neki ono intro, da te prvo muzika ubaci i onda kao lagano... Da, ima to, imaš ljudi, ono Rasta isto dosta stavlja, ono refren, neki kroz neki filter na početku i onda ide... Ona meni kaže, da, ali to je možda dobra taktika, znaš, da odmah daš Pa taj da, odmah znaš da li u čemu, znaš. hook, to ono što je nekako zaraznije u pesmi. Da. Jel si imao neku presiju na sebi, ono, izbacio si Jao mama, kapiram ti si znao da će se to zavozati do jaja, imao si, ono, mislim, znali smo sad, znamo se i sad, ono, bio si u fazonu, ovo će biti hitčina, ali nije svaka pesma sa Cobijem kao hit. Nije to kao Drake Stimulus Package, jer ono, nemam pojma, možda sad ovo što radi sa Čika Benzikom ili nešto nije baš napravljeno da bude kao hitično. A to jeste dosta, ali, mislim na neki drugi način, da. Jao mama je na ono neki, koliko, 40-50 miliona manje, ukupno. Pa dobro, ukupno možda tako da, oko 40. To je crazy, brate, to je jeste, ono meni je baš u nekom... razmera hita, kao veličine te pesme, pogotovo kada ne obraćaš toliko pažnju na to, jer kao nije ono da ja Blaine Gajbi i sad gledam, nego imaš te neke male podsjetnike da ono, wow, koliko zapravo ljudi ovo znaju pesmu. A čudno je, malo je i, ono, ti dosta kroz svoju karijeru imaš te neke, kao alley-oop dobiješ od nekog, kao ono, Baka Praseta za iza mene, od Sobija za Jao mama i kao nekako te ubace u taj neki mod gde si ti kao neki superstar, ali ti kad praviš svoju muziku... A ti si kurac. Pa ne. A ti si kao u fazonu, ma ne treba ovo meni. Ali bukvalno odbijaš, brate, da kao, mislim, kapiram posle Cobije si tu ti mogao da zavozaš fit i sa ovim i sa onim, mislim, znam ja ko ti se sve bio javljao tad da kao da snimate, da sad ne imenujemo i kao ti si mogao da skroz odeš u taj svet, ljudi su ti isto govorili. Pa mi su iza mene u početku ono pričali kao, pošto ja posle iza mene izbacio Kaktus, neki ljudi su me tad pitali što nisi samo izbacio ono iza mene 2, nešto što je opet na taj fazon, ono, nemam pojma, ja samo radim uvek ono što mi se radi, ako mi je posle Jao mama gaz da nastavim u tom nekom drum and bass fazonu, ali me sad melanholija, neka emocija radi, onda ću da odarim hejt. Onda odemo ono u London na par dana, ono, inspirisan si celom tom kulturom, onda uradimo 1.1.077. Onda ono, iznervira me kao reperi kod nas, jer svi misle su tvrdi kao ja mislim da sam još tvrđi, onda bacim vers za Etu, koja nema ono, nema sad mnogo smisla u mojoj karijeri u toku, ali to je deo mene, ja Blaine Gajbi slušam trap, isto kao što slušam jazz, isto kao što slušam R&B, isto kao što slušam 100 nekih stvari i uvek radim ono što mi se u tom trenutku radi, da, ali nikad nisam osjećao taj pritisak da nakon što se nešto zavoza, aj sad isto ovo ovako da radimo, jer
ne mogu da napravim nužno dve isti iste. žanr, ali kao da juriš da bude kao opet hit. Ono, da Kao ne ti praviš si- komerc Ali evo, zanima, muziku, kao. kako ti sada da kao treba da napraviš hit? Šta bi uradio? Šta je kao formula za hit? Ne znam, A nemaš, brate, nisam razumeš? formula za muzičar, hit ali je da znaš- ti imaš rimsku koronu, Rastu, ne znam, u to vreme možda Petrova. Da, ali čekaj, što bi se ti sad fokusirao da se kao preko tuđih Tuđih, leđa, Pa nije ono, to nužno gradiš? preko tuđih leđa, mislim. Mislim, i dobro, si ti moraš imao- da odradiš svoj deo posla, Ne, naravno. ne, da. ali i ti si u tom momentu u nekom ogromnom hajpu. Znači, i oni imaju nešto Da. od toga. Nije nužno da sad Da. ti kao naskačeš na njihova leđa. Meni Može je- da meni se je- kaže da oni naskaču na tvoje, mislim, ne tvoje, nego Mogu, da kao- ali nije mi nikad to bio kao prvi motiv, ono, kako će to da prođe. Više ono, šta je meni u tom trenutku gas, recimo, onaj beat za blindiran i onda razmišljaš ko bi na ovo mogao. Ne kao, ko će ovome doprinese da ovo bude najveći hit, nego koga ja kad zamišljam sad na ovoj pesmi, kad bi radio kao saradnju, to može da bude. I nikad mi nije bilo, ja recimo nisam želeo da neorganski forsiram saradnje sa ljudima, to ono, preko nekoga, nešto Da, imaš čak i label Cobija, ja sam ono u studiju bio dosta dugo pre nego što smo mi zapravo sarađivali i uvek je bilo to nekako, moraš prvo budeš malo ortak ili barem da se nekako poznaješ. I mi i ja smo ono, imali neke nastupe zajedno, pa je bilo, kapiraš da imaš neke Da, bilo je to spojnice, vreme, zato da. mi je palo na pamet to za drum and bass. Sa Jovanom sam isto ono, na nastupu smo se skontali za to. Da, dobro. Kod Sve nas te ima... saradnje. U stvari, ETA je zapravo jedina bila da sam ja ono baš pikirao. Ja želim ono Trap Avengers-e da sastavim, Da. ali to opet, znaš, ne znam, ono, jako specifičan projekat. Sada, recimo, kada bih imao neku želju da radim sa nekim, ne bih išao ka tome, nego bih radio najbolje što ja mogu i desit će se. Mislim, Da, znaš, dobro, mislim, nemam pojma, tebi su kolege, ono, dosta sad u hajpu, sad, šta znam, Dva Soma i TNG su dosta zavozili sad neki ovaj talas, nastupaju dosta, TNG je nastupao s tobom na početku, znam da je bilo dosta TNG Rosie nastupa i to, pa sad kao, da li ići tim putem, jer ti si kao pod nekim parametrima, nemam pojma, duže tu, možda od njih mislim, neki vidi, znaš, veteran, ovo, ono. Nije to opet, znaš, ne gledaš kao, oni su se sad zavozali, aj sad da opet uradimo nešto, nego ako mi ikad se desi da ja opet imam neki demo da ja mogu zamislim nekoga, Pa to je li... mogu da cimam ili, znaš, kao ako meni neko pošalje neki gotivan demo, zamislim to ovde i to ima smisla, super, ali kao, znaš, ja sam ono, sa tom saradnjom, sa Cobijem, već stvarno nekako sebi ispunio sve te neke hirove, veličine, kao hita i svega. Sad je ono samo, ajde da napravimo nešto što će zapravo bude gotivno za kulturu ili za taj smer, za žanar muzički ili nešto. Ali koji žan, kako ti sebe doživljavaš? Ne znam, to mi je ono negde sad u glavi. Tek sad nije jasno Tek ljudima. sad, Da, posle da. albuma mi je ono isto... Pa zato te i pitam, Da. kao jer skroz ti je ovaj album, ono... Radim i dalje čak i neke ono žanrove koje nisam radio do sada. Ne bih znao da definišem svoj zvuk, ali definitivno da sad, barem po reakcijama ljudi, to definitivno da postoji nešto što sad ono, prepoznaju me ljudi, samo to nije i dalje po nečemu konkretnom. A meni je to recimo, kada možeš nekoga da imitiraš, to mi je dovoljno neka ona naznaka da on ima neki svoj zvuk. No, sos neki. A ja ne znam kako bi ja sebe imitirao. Mislim da nisam ja, nego kao ne znam šta je to nešto da... Ajde da napravim sad otprilike vers bacim kao što bi Rosie bacio ili Mislim da nemaš ljudi to, da je ono, znaš. taj neki malo tiše style vers, mislim. Da, Ja ali mislim da recimo te vezuju za to. ja i Da, dalje kad moguće. izbacim UK Garage, naš ljudi ono bace ono komentar da im to zvuči kao neko ko radi, da li je to Candy, da li je to Grše ili nešto, znaš, uvijek je to ono neko zapljunuo žanr, igrom slučaja mi kad smo radili malo tiše pre toga, dugo nije bilo nešto što je tako se zavozalo ono, iz tog žanra, ali ja sad isto, znaš, kad izbacim drum and bass, kad izbacim UK Garage, neću, znaš, da meni neko kaže, zvuči kao neko
Jer onda će biti, to je bio neki komentar, zvuči kao ovaj, pa malo kao ovaj, malo kao ovaj. Zar to nije onda zvuči kao ja? Ne možeš da kažeš zvuči kao 4 čoveka odjedno. Da, ali drago mi je to samo da i dalje nekako se ne uklapam u nešto, radim i dalje šta mi je interesantno. A jel misliš da je to problematično za svoju publiku? Mislim da je to zapravo najzdravije za moju publiku, za moje fanove, ljudi koji zapravo žele da upoznaju kao mene, kao da zgoti mene, to je najbolja stvar, ali najlošije za taj neki Pa šetaš ih levo, desno. Da. Ali mi je cool, jer recimo danas hodam ulicom i prepoznaju me neki klinci i Rozi, i baci mi versi iz Vice City-a. Neko me po tome poznaje, a meni to bio neki side projekat sa ortakom koji smo odradili. Znaš, mnogo ljudi te drugačije doživljava. I ja sad, recimo, to kad sam radio album, kažem opet, radio sam ono što je meni bilo, čak i taj album imate moje 3 godine stare, nije ja sam ga u mjesec dana uradio. Radio sam što god mi se htelo, samo imao sam u glavi negde ljudi mene gotive i zbog repa, i zbog pevanja, i zbog lifestyle-a, zbog sprdnje i zbog ljubavne neke romantičnih tema. I ja nekako ne mogu sad da biram koga ću da ispuštujem. Ne mogu samo da uradim mogu da uradim tematski rap album, hip-hop, trap, samo da ispuštujem trap fanove, ali to je onda nije to moj prvi album. Moj prvi album je stvarno šta sam ja stvarno. Tako da s te neke strane sam baš sam zadovoljan kako je ispao. Malo je čudno kao, ne znam, J. Cole, middle child. Kao, niti je najbolji reper na svetu, ali nije ni kao Pa dobro, za mnoge je najbolji. Za mnoge je najbolje, za mnoge je sranje. I nekako tu si ti, ne sa rapom, nego kao između mainstreama i undergrounda. Za underground ljude imamo osjećaj da oni tebe smatraju kao to je onaj lik koji je imao sa Cobijem pesmu, kao on je kao mainstream lik, a za ove mainstream face sam ja alternativac. Si mega alternativan, kao nešto neke trube, neko vreme leti, ne znam. Jeste. Ne, čudno je, mislim... Kad si pravio album, ili si isto namerno bio u fazonu neću da imam nijedan fit? Ili je to isto došlo? Da. Ne, to mi je bilo... Zašto ti je kao tvoj prvi album? Nisam imao recimo 3 neke već saradnje, neki demoa koji su spremni sa par različitih ljudi, pa da onda kažem, ajde, od 10 pesama, par fitova, okej. I onda mi je glupo bilo da bude samo 1 ili 2, jer nekako onda previše pažnje sa mog prvog velikog projekta skreću te saradnje. Teo sam da možda te saradnje ostavim za neke sledeće projekte, ali da prvi album bude stvarno ja i da ga ljudi znaju zbog mene i onda posle dalje šta god da bude. I sad kažem opet, znaš, imaš 8 pesama, to nije isto kao da imaš 12, pa par nekih u 8 pesama, fitovi ti onda nekako budu previše zbog toga ljudi, neki će. Ali dobro, možda ti pomogne samo i promocija albuma, mislim, dosta neki fit. Da, ali ja sam, recimo, vidiš, meni je koncept albuma krenuo u trenutku kad sam ja krenuo da razmišljam više od samo muzike na samom albumu. Kad sam krenuo da smišljam koncept, jer ja sam klinac, u smislu nisam ja ispratio muzičku scenu kod nas u posljednjih 20 godina, ali od kako sam ja tu, nije se desio neki album koji je urađen na način kako bi meni to bilo gotivno. I onda sam stvarno sedeo i razmišljao, ok, šta je meni gotivno? Šta bih ja voleo da vidim da neko drugi uredi, da bi ja bio njegov fan? Da on napravi nešto u što želiš da se upleteš. Ne samo muziku, znaš, muzika svakako je najbitnija stvar oko toga, ali da se ne radi promocija i to marketing preko nekih industrijskih stvari, nego konceptom, pričom, dizajnom, nekim specifičnim merčem. Tako je krenula ona ideja i za šal. Tako sam došao na ideju da uradim ploču, jer mi je to toliko bilo gotivno, a imam osjećaj da pomalo umire kao
kod nas Meni u kulturi. Seksi radi baš dobru stvar, ono što ima i one pekove kao sa majicama, Meni je to super, znaš kao... koji sve kao ono, real tape fazon. Želiš da budeš deo toga. Da, hoćeš da budeš deo te ere, da. Želiš da odeš na taj nastup, da vidiš kako to izgleda, ako si ti video već na YouTube-u, kako izgleda njihovo prob sa band. Mislim, ceo live session je bilo to zapravo, mi vama otvaramo prozor da vi vidite kako koncert izgleda kada ga mi spremamo to u studiju sami i onda dođeš na koncert i to bude još 500 puta bolje jer imaš ljude koji pevaju, imaš ono interakciju, imaš uživo, čak ne zvuči isto. Kako formiraš scenu sad s obzirom da imaš taj neki band, tih brdo ljudi, kao nešto želiš generalno da vidiš kao napredak u svom životu, ne znam, Cash, Cola... Kako formiram scenu za šta? Pa kako si odlučio za to da kao žrtvuješ, ne znam, 9/10 svog honorara da daš nekom gitaristi, ovome, onome, kao koliko je to... Mene to ne opterećuje u smislu, brate, ako mi budemo radili dovoljno, bit će para, kao, da li ja zaradim 100 evra na 100 nastupa ili 1000 evra na 10 nastupa, znaš. Ali je mnogo kvalitetnije, ozbiljnije, ovako kako bih ja volao da mi uspemo na kraju da to izguramo sve, jer to, kažem, poznajete vi sad ono isto kod nas industriju, kakva je situacija u tom trenutku, negde ono to najpopularnije je ta klub kultura. Ja ne mogu recimo sebe da nateram da platim kartu da odem nekoga da slušam u klubu, jer imam osjećaj kao da nisam dovoljno dobio za to. Mislim, to je bilo razmišljanje kojim sam se ja vodio kad sam krenuo da razmišljam to, ti moraš da napraviš neki ono koncert, neki show. Da li sad ja da sam riba možda bi imao plesačice i ceo ono dance performance da mi je takva muzika, ali to je kao lik, šta znaš, ono, moram da, ako je već fokus glavni muzika, a ne to da sam ja lep ili šta god, onda to treba da zvuči kako treba, razumiješ? I tu onda upadneš u ceo taj koncept koncerta, da to imaš to više ili članova benda ili mislim opet ono kvalitet zvuka, kreneš da se tripuješ za neke stvari. Ja sad kako radim muziku je totalno drugačiji način nego kako sam ja radio muziku pre par godina, samo zbog tog iskustva koje sam ja stekao umeđu vremenu oko same teorije muzike i do ono teorije inženjerstva, herca, gde, šta, kako se to ono miksa, masteruje, znaš. I onda kad kreneš da se uplićeš u to, onda stvarno razumeš šta radiš i šta imaš da nudiš nekome i sad kažem, nisam ja napravio najbolju muziku na svetu, mislim da moja najbolja muzika tek treba da dođe ono za još nekoliko godina kad ja budem još više znao nego sad, ali pokušavam da to vodim u tom nekom ono pravom smeru, da idem ka tome da jednog dana ono nastupaš stvarno i hale i dvorane i koncerte da imaš, znaš. Ne samo da budeš to ono popularan u trendu pa odradiš sezonu i mislim, to je bilo super. Mi smo to imali priliku da uradimo zbog tog jednog hita, hvala Bogu, kažem, i vidiš i naučiš i saznaš i onda biraš kuda vodiš svoju karijeru. A da li misliš da je publika dovoljno kao edukovana? Ne, i to mi je ono, mislim, nije sad kao, nije niko kriv za to i nije nešto što nije rešivo, samo trenutno ta muzika koja se kod nas najviše plasira, imam osjećaj za te nove generacije da im ne objašnjava dovoljno. Jer recimo, mislim, kako misliš? Bili smo recimo na par tako nekih nastupa i ti onda vidiš ti klinci, ono, završi se pesma, ponekad nemaju osjećaj da, ono, aplaudiraju. To može tebi da se ne sviđa, ta pesma može da nije tvoj fazon. Ali došao si tu, platio si kartu ili si se ubacio na spisak sa ortacima, najmanje što možda uradiš da ispuštuješ lika koji se istimao ili ribu koja se istimala da taj neki performance tu. Da, čudno mi je stvar ono, kad si recimo na nekom festivalu ili nekom klubu imaš neki ono warm up i sad neki manji artisti dosta potenciraju da po svaku meru nastupaju i onda su oni, ne znam, pred grupa nekom većem artistu i već ono, to traje 2-3 godine i onda ti postaneš više kao da ljudi samo čekaju
Da ti završi. da ti završiš, da slušaju svog. Ali vidi, taj stepenik Kao da ti si moraš ti da- predgrupa mora da postoji da bi ti bio na sledećem stepeniku. Tvoj posao je tu da ti... kupiš te ljude, jel da? Pa mislim, Koji znaš su i sam, došli. mi Da smo ne ono... budeš ono lik koji smara. Ja sam radio 5 egzita u životu. Prvi egzit je bio 3 pesme na main stage-u na showcase-u, gde ono, ja niko bre, ne zna ko sam ja, ono, ljudi me gledaju kao, ko si ti. Sledeći je bio, ono, solo sa malo više pesama. Nastup posle toga je bio na malo većem, bilo sa Genga, na Vizu i onda, znaš, kao, rasteš, razvijaš se, ali moraš da radiš na tome. I mi smo, ono, od kako smo ti i ja krenuli da radimo zajedno, stvarno poboljšali nastup. Znaš i sam, tipa, ono, na... Gde je to bilo? Na Krku, tipa Vojko V nam je u backstage-u prišao i ono, zna nas od pre i kao gotovimo se i Otuna nam je rekao, meni tvoja muzika ovako, okej, ali bolje zvuči live. Znaš, okej, hvala, respekt. Nije svačija muzika za svakoga, ali ako ti ono, umeš da prepoznaš vrednost u tome uživo, jer je totalno drugačiji trip. Ono, Misliš da neki ljudi imaju to kao da sell outuju, recimo ono, Teodora Popovska, da ljudi dolaze tamo da kao nju vide i onda ona njima da onaj performance, oni su u fazonu doći ću opet, gde ono, nemam pojma, imaju možda nekog artista, sad neću da imenujem neki ženski ili je muški, koji kao možda ima milionske neke preglede, ali nastup mu je ono, stoji, kao, misliš da to ima veze publici ili misliš da će da dolaze svakako ako imaš hit, boli me kurac za tvoj nastup? Ja mislim da... Kad pričamo o edukaciji publike. Mislim da to, da ljudi dođu da te vide, samo da bi te videli, da nije toliko dugoročno, zato što vidjet ćete par puta i ono, već... Koliko bi ti puta išao, recimo, na Post Malone? Brate, kada god imam priliku. A dobro, to sad misliš zašto nemaš mnogo prilika. Ali sad recimo, možeš tako globalnog da daješ, to je baš ono... Ne, ali evo, ne bi nemaš takvu priliku svaki dan. Neko se loži na... To jeste poenta, ni ne treba da bude da ti imaš 3 nastupa u istom gradu u 3 meseca. Ti treba da odrediš jedan veliki koncert i onda da te nema neko vreme do sledećeg projekta i onda opet dođeš. Kolika ti zvezda mora budeš da bi tako živeo te, brate. Ali ti moraš da nastupaš u svakom jebenom klubu da bi ono, gde god možeš da bi ti mogo da živiš, mislim. Ko može tako kod nas? Ko tako radi? Pa tako rade, brate, ono... Pa rade, ti sad su, mislim, svi su ti veliki, kao, mislim, sad generacija iznad nas. Imaš, ono, moju generaciju, koja je sad, ono, tu negde u sredini, ima kao i mlađih od nas, ali ova generacija pre nas, oni su svi sad počeli da rade koncerte. Jala i Buba rade samo hale i to. Senida rade samo i to. Cobi je sad isto krenuo samo da radi. Ali to kažem, ali vidi, mi moramo da jednu stvar shvatimo. Ali imaš ti ljudi iz te generacije koji ne mogu to da priušte. Šta imaš? Ljudi iz te generacije koji ne mogu tako da... A i ne bih rekao da su oni generacije iznad tebe, možda je to možda 2-3 generacije, jer to su neke ono... A ko ima između nas? Pa možda Fox, Surreal, Mili, ta neka era. Da, oni su tu negdje između. Da, jes. I onda imaš... Da, ta njihova generacija je bila čudna, jer je to ono generacija koja je bila ta trap generacija. Jel ti stavljaš sebe u generaciju, ono, lupam, generacija Z je krenula posle nego što si ti kao imao neki svoj. Da, mi znamo njih ono još i pre nego što su nastali. Šta si tebe pitaš? Pa kao, gde ti smatraš sebe, sa kim si kao ti, nemam pojma. Generacijski, u istoj... Pa da, kao ti kažeš generaciji iznad su Cobi i ovi bla bla bla. A čekaj, gledamo generaciju kao godište ili moment kad ste blow up-ovali? Gledamo ne kao ono... Jer kao kad ste blow up-ovali, onda kao kad bi bio ono Freshman, neki magazin Freshman i sad kao svi su tu. Ne mora to da bude generacija kao jedno godina, nego ono u... Da. Neka era. Ono između 2010. i 15. između 2015. i 20. i 20. i nadalje, lupiću sad. Onda ti si ono, Nući, ti ste prilike ta generacija. Pa jeste, mislim ja sam... Nući je, brate, tek 2021. brate, Nući je otišao mnogo dalje u tom kontekstu, ali kao, mi smo u neko slično vreme krenuli da radimo. On je u Kaktusu bio u spotu pre nego što je izbacio Bebo 1. Jeste, da, upravo si. Znači, Nući, znači onda odmah i Voyage. Pa to je to, svi su oni negde na 3-4 godine. Klinac je bio malo čak i pre nas. Malo pre, ali dobro ti. Jebote, i on je skoro ono 10 godina ovdje. Nije to sad ono... On recimo radi kao to da retko kad skrene da se nastupa. sad već polako priča o tome, jer uzima se možda
Zdravo za gotovo, Zdravo da. za gotovo. Baš Pa vidi Foxa, brate, Fox je... Gledao sam Da, ono dobro, to, Fox što je je sa veteran. Hanom snimao i ko lik ti kaže ja već 12 godina radim. Da. I ti pomisliš, ok, 12 godina, mislim 12 godina nečeg. Ne, 12 godina od njegovog najboljeg albuma Buraz, koji ima. on, Kao, te bra, znaš Fox. koji je to uspeh Da. da ti posle 12 godina i dalje budeš relevantan. Te bra, na- Fox na- jebe, na taj 12 način. godina Da. lik jebe, 12 Mislim, godina izbacuje. nebitno, imaš ono primjer, kažem opet, svih tih veterana koji sad rade hale i to sve, i primjer svih tih repera, trepera koji su se pojavili posle, i čak i primjer te neke ono naše generacije, svako na svoj način, opet ni Vojaž šta radi nije isto što radi Klinac, nije isto što radi ja, nije isto što radi Jovan, lupam. Ali kao, mislim da ta naša generacija nema taj neki ono, ne znam kako to da objasnim, nema ono karijeru da vodi u tom smeru kao ovo. Sad su krenuli da se, ja vidim da su sad svi krenuli da formiraju to ono, i band i, pa bili smo u Kragujevcu, Jelena Kitić radi sada baš dobar kao Da, show, performance, brate, crazy. znaš. Da. To je super, meni je baš drago to da vidim. Čak ono, znam i da je, pa i Breskvica je bila koja vas pričala, ja nisam ni znao da je ona toliko dugo već sad ono, Sa bendom. sa bendom. Da. Mislim, u tom svom smeru muzike koju radi, vrh, brate. Da. To i treba bude tako, znaš, ne treba ti da postaviš neki standard svojih nastupa i da ga držiš nepromenjeno godinama. Misliš A da je imam meni- osjećaj da je bilo tako, da jedno vreme, ono, u posljednjih par godina, malo je to nekako bilo, ono, svaki petak, neka žurka, neko drugi ko je sad najpopularniji, ali ništa to nešto Dobro, sad... tu je, jel da, i management isto, gde te gura, na koje mesta te prodaje, za koliko Pa može te moguće, proda. da. Jel da, mislim, jer ona Dobro, i je... potražnja nije sad kao da management odlučuje. Dobro, ali toliko, to opet se, ono, to zajedno radi. Kad smo kod Breskvice, ona je bila i rekla, ona dok nije promenila management i to sve, ona valjda nije krenula da radi sa bendom. Moguće. Jer moguće, verovatno da. tu i zbog love. Neki menadžer možda njoj uzima, ne znam, 20, 10, 30% ili šta je već različito je kad joj uzimaš ono sa benda, kad svima To je ono dosta, uzimaš. to je dosta onda specifična situacija sa, mislim, Jeste kao svima jer- nije, nemaš kao ono... Menadžer je tvoj menadžer, tvoj band možda ima svog menadžera. Da, I sad, kako, jel vaši menadžeri rade zajedno? Pitaš mene konkretno? Pa ajde sad tebe konkretno. Da, mislim, kod mene je to super, to je jako ono... Kao fluidno, moj sve band nema nekako- menadžera. Vidi, znaš šta mislim da je najbitnija stvar je da svi koji rade, da li to bili članovi benda koji sviraju nekome, da treba to da rade jer to žele i vole, jer im se sviđa projekat. Ne ono, brate, došao sam, odsviram i ono, teram dalje, nego stvarno se lože na to. I dok god je to tako, mislim, opet sad kažem, greed is a poisonous seed, ono, pogube se ljudi kad su pare u pitanju, Kad ali ja sam krene ono to, znaš. baš kao od početka, pokušao da gledam ne kao daj da se oparim. Ne ide mi više ovo, ne, kao meni super ide, ovo ja sadim sada da bi za par godina kad mi uradimo jednu turneju, drugu, daj Bože da ih bude ono što više i što veći set muzike i što više hitova, da to stvarno onda jednog dana bude, jer onda neću samo ja biti bogatiji, nego će biti bogatiji svi članovi organizacije, da li to bili menadžeri, da li to bili članovi benda, da li to bili jednog dana, ne znam, imaš svog gafera, svog frizera koji ide s tobom, lupom, Da. sad baš ideš u neke te svemirske skale, ali sanjaš o tome, ideš, hoću budem, kada bi mogao budem svetska zvezda, zašto bi sanjao o nečem manjem? Ne sad kažem da ja kao pravim nešto, sve, ali radiš što kvalitetnije možeš i kad je tako, ljudi se prepoznaju. Sad to mogu biti ljudi iz totalno drugačijeg sveta. Ja, muziku kakvu ja radim, nije ni svaki muzičar da mu leži taj fazon. Ali sam ja imao sreće da naletim na dobru ekipu. Kao što je vjerojatno Breskvica imala sreće da naleti na njoj dobru ekipu ili Jelena na svoju. Dobar primjer i Jao Mama, što kao imaš ti tvoju verziju Jao Mama i onda Klinac ima svoju kao Peta OG verziju gde je kao dva lika su istu pesmu na drugačiji način totalno uradili. A šta je to nisam razumio šta je to dobro? Pa mislim, ne kažem da je dobro ili loše, nego kažem da ti si rekao da kao dva čoveka mogu različito da kao protumače nešto. Kažem, znači, ista pesma. Aha, ja sam više pričao u kontekstu ti kao... si uradio to na neki
drum and bass fazon, on ga je na trap radio. Kako si ti uopšte osjećao kad si ti saznao o tome, s obzirom da ste vi kao u istom labelu? Pa kad je izašlo, mislim, bilo mi je samo čudno što se to zove Petak OG. To mi je ono, sad i nakon nekog vremena... Zbog OG-a, jel? Ja, kažem opet, sad to ono, ako su lagali mene, ja lažem vas, ali meni je to demo poslao Cobi. I kao OG verzija je Cobi, koliko ja znam. I sad ono, ti kao tu trap verziju nazoveš OG, malo čudno, ali nebitno, mislim, svakako Da, i zašto ima dve verzije te pesme uopšte? Da, jel ti imaš neko kao pravo da kažeš kao, ne znam, to je moja pesma ili da kao, ne znam... Moja pesma je moja pesma. Mislim, ja i dalje... Kako to ide, kao čije su prava? Vidi, to jao mama, kao... Pa jel ja mogu da napravim sad pesmu i da, brate, mi refren bude jao mama, da samo promenim da nije ekipa nikad trezna, on je potpisao Cobija, kako sam vidio. Razumiješ? Dobro. On nije u svojoj verziji uzeo ništa moje. Nijedan deo teksta nije moj, strofa moja, moj predrefren, nema nikakve veze s time i instrumental je drugačiji. Tako da s te strane ja stvarno nemam nikakvo pitanje što se toga tiče. Ako je dobio ono Cobije Vamin za taj refren, cool. Samo mi kažem, to opet čudno što je to nazvano Petak OG. Znaš, ali dobro, opet, ono, ne smanjuje vrednost ni njegove ni naše verzije, jer kao sad, ono, postoje ljudi koji su znali taj njegov demo, koji su ga hteli, koji su ga dobili, postoje ljudi koji se očigledno lože na našu verziju isto, na drum and bass, tako da niko nije ispaštao zbog toga na kraju. Jel imaš ti tako neki recycle bin pesama, nešto što imaš? Zapravo da ne, zapravo moj muzički output nije toliko veliki, da kao imaš neke pesme gde su neki drugi artisti na njima i kao mogu bi da izbaciš kao demo verziju. To možda, ali to ne kažem da je kao to samo recycle bin, jer kao eto nikad nisam planirao da bacim. Nego, dobro, to samo kažem recycle bin jer je on kao tako nazvao. Imam neke stvari koje, znaš da prosto osjećaš da im nije vreme tad kad je napisano. Jer to je recimo isto sad stvar koju bi voleo ljudima koji se ne bave muzikom nekako da približim. Artist timeline i timeline publike su uvek offset. Nikad nisu u istu. Znači ja kad napišem tekst, postoji sigurno par mjeseci minimum dok kao to ljudi ne vide. Aha. Dok ja to usnimim, dok se to isproducira, dok se snimi spot i to sve. E sad, ti ako praviš muziku koja je u tom trenutku u trendu ili neki žanr koji je sad radi, ti to gledaš završiš što pre. Ali ja sam uvijek pravio muziku koja je bila nekako vanvremenska, nije kao sad kod nas se vozi to. Da, i onda ja ne mogu mnogo da ispaštam time što ću da sačekam da vidim, jer recimo Suze i ja sa albuma je pesma koja je napisana možda par meseci nakon Malo tiše. A Malo tiše puni 3 godine za par dana sad. Znaš sad prošlo je 2 zime, jer realno nije letnja pesma, ne možeš izbaciti kad je leto. Prošlo je 2 zime gde sam ja prosto nisu okolnosti bile takve da ja nju mogu da završim, da ona svoj pun potencijal iskoristi. I onda kad se to desilo, završila je na albumu. Po mojom mišljenju najbolje što je moglo se desiti, dobila je čak i oni prelepi cinematik koji smo gledali. Isto tako sad, znaš, imam neke te demoje, neke pesme, neke saradnje koje kad bude bio pravi trenutak, to ćeš osjetiti i stvari će se poklopiti tako da se sve sredi i onda će da izađe ta pesma. Se tripuješ nekad, brate, da kao moraš da se dokazuješ reperima? Da, ne nužno reperima koliko publici, brate, jer reperi većinu, mislim, znaš, mali je svet, brate, i kroz ovaj studij, Blame ovde često prođe, 1000 ljudi i upoznaš se sa svima i, brate, baci ti respekt, i znaju, i kad si uživo dobar, onda nekako vrednuju ti drugačije muziku, i ja mislim da barem ljudi iz industrije
su svesni, pogotovo kad se baviš tim, mnogo je lakše da razaznaš skill u pevanju, u repovanju, to sve. Ne dokazujem se reper, nego publici neka treba podsjetnik, kao, ja sam reper prvo bio, pa sam onda sve drugo. Mislim, meni je nekako kao reper si, ali mislim da te reperi ne doživljavaju tako. Pa zato što ni ja nisam klasičan nekako reper, ja ni neću da se nešto. Jeste, da. Mislim, ne znam ako mi mogu da poredim kao možda, ne znam pojma, Gazda Paju ili Dva Soma sad ili neko ko je kao... Ali nije, da. Ne, nije tako. Nemamo mi dodirnih tačaka. Pa ne mislim kao dodirne tačke, kao da imate istu muziku, nego mislim da ste isto tako nešto koketirate sa tim nekim repom, dobro repujete, ali ipak muzika za ribe mora da se radi muzika za ribe. U smislu ti možeš da praviš muziku. Bibo to baš dobro balansira. On je u trenutku kad je krenuo da radi muziku koju mogu da piju i ortaci iz kraja i ribe, tad je zapravo postao zvezda koja jeste, razumiješ? On ima S-line, jel da? To je isti bit kao Bežanije. Da. Čudna priča. Mislim, ja sam isto to manje više saznao malo pre nego što je izašlo i kao... Kako to ide? Ti si kupio taj bit od... Ne, to smo pravili MBM i ja. I MBM je me zvao, kao to i sad ja nešto ne mu kažem. Da. Ne može. Neće budem smrad. Pa, zvao me i kao on je repao preko tog bita koji će taj bit. Znaš, nekako nije mi radio ništa iza leđa, ali isto tako, neću ja sad da budem lik, kao... Aha, kao ne može to, aha. Jel uzao moj neki deo teksta? Nije. To je tvoj beat, be. Da. Prodaj ga opet, on mora da ga kupi, u smislu, ako to sad label, sva sreće pod istim smo izdavaštvom, ako oni to, da te nemaju problem s time... Te slušaš kao dve verzije, kao, nije diss track, nije, ne, moja bolja svakako, ali znaš, nisam ja to shvatio kao Jel to može da se skapira kao neki respekt? Pa, nije se on meni javio da mi on kaže kidati ova pesma, hoću da uradim to sve, tako s te strane malo čudno, ali kažem full bez sujete, u fazonu sam super, znači mi smo radili nešto što zapravo, ja sam tripovao da to nije ničiji fazon, u tom trenutku je nama to bilo relevantno i stvarno kao pesma se nije to nešto previše zavozala i kao dobro, meni je i dalje vrh projekat i onda posle par meseci uradi neke kao, zanimljivo. Pa to je dobro, to je kao neki stamp of approval, nemam pojma, ne znam kako kažem na srpskom. Ja mislim da je imitiranje isto laskanje, ne kao sad Biba i mene imitira, nego da se ikad pojavi neko ko krene da zvuči kao ja to ne bi doživljavao kao kakav debil, što me nego kao, znači mi očigledno radimo nešto stvarno dobro, čim ljudi pokušavaju da repliciraju taj zvuk. Tako da s te strane, kažem, opet nije to ništa loše. Koliko misliš da je bio bitan taj ETA moment u možda, ne znam, TNG-ovoj karijeri, s obzirom da dobio je tu neki isto i on respekt, kao Armanija, znaš, on je tu kao neki, nego je najveći treper naš, brati, taj projekat je bio bitan za sve ljude koji su bili na njemu. Dobro, mislim da je za TNG baš onako neko bila prekretnica. Zato što su svi ljudi bili u različitim fazama u svojoj karijeri. Armani je već, da kažem, ustanovljen što se tiče imidža trepera. Posebno u trepu, da. A TNG je bio hustler na usponu. To mu je bio samo još jedan alley-up. Ne da je taj projekat njega napravio, ali kao super ga je iskoristio. Super je iskoristio Nuevo koji je nakon toga ni iz čega se uspeo da napravi ime i da radi muziku i da naš. Kad kao gledaš sad ETA, najreplayed momenti su Nuevo i Armanijev deo. Najveći spike je na Nuevo i na Armanijem. Recimo Nulica, što smo mi radili sa Brdo repera, isto je na Nuevovom delu je najveći spike. Vidi, muzika treba bude tako. Treba bude kažem opet, ne radiš saradnju da bih ja ili ti imali vajde jedan od drugog, nego napravimo najbolju pesmu i ako pesma stvarno prođe super, onda svi ćemo imati vajde od toga. Mislim, i ja sam na kraju dana imao vajde od te pesme, iako je dosta ljudi to drugačije protumačilo. Meni je to super, zato što
Da, imao sam dosta komentara da kao šta sad je ovaj Rosie mafija kao. Ali to mi je recimo nisam teo da se sad nešto previše javno oglašavam po tom pitanju, ali malo je vjerojatno pogrešno protumačeno, zato što ja nemam kriminalan aspekt u svom versu. Moj vers ne promoviše niti ulicu, da kažem sad kao da promoviše, čak i kontra, nemoj da praviš se muta, ovo su, ulici. A da, dobro, malo mafijaš, kao nema previše se muta, kao sačekat ću te iza ugla. Ali nije, mislim, to znaš da kažem... problem ćeš ljubiti. To je kao ljudi su pre mislili da ja njih prozivam u pesmi. I u toj pesmi su mislili neki reperi da ih prozivam. Koji? Šta? Jesam ja, nebitno, Šta nebitno, kaži sad. Daj bre klipam, šans. Jel sam ja došao i kao... rekao rečima nešto. Ne, ja sam čak bio kontra droge, ja sam bio kontra reperi. Ali znaš, ne postoji neki mafija aspekt u tome. Samo jebi ga tvrda pesma i onda ljudi to dožive tvrdo, razumeš. Ali meni to nije problem, ja sam hteo da se to doživi tvrdo. Samo sam ja hteo da napišem tvrd vers koji nema, jer mislim da kod nas je to sad kao tvrdo i ulica odjednom, brate, to je ista stvar, ali ja, ne mora da bude. Upoznao sam nekog advokata pre neki dan ko fuzon, brate, ja nisam, probao cigara u životu, kamoli neke, gudru, opijate, a brate, nemoj mi gledaš u ribu, ubiću te, razumeš? To je, tvrdo, ali nije ulica, razumeš? Postoje, neke razlike između to, mafija, kriminal i samo neki kao tvrde stvari. Ti u repu možeš da kažeš, recimo, koliko god možda ta pesma ne zvuči tako, koliko god to, jedan od najtvrđih kao linija koje meni na albumu bile, s pesme To sam ja, gdje kaže, za svoje dete spreman sam da ubijem, a nisam još ni postao otac. Jer to je brate, nemaš tvrđe od toga. Ali nema veze sa niti ulicom, niti kriminalom, niti, znaš. Tako da, eto, vjerojatno, ljudima je sad to tumačenje, interpretacija ulice i mafije spojeno. Ajde. Ma ne, nego samo sam kažem, možda je to zato što kao to je to ono što sam malo pre pričao, da li zbunjuješ publiku sa tim momentima, znači. Pa sigurno, da. Da, i kako to. Sigurno, da. Ali ja ne mogu se opravdavam nikom, brate. Pa jer kao, samo. Na kraju dana postoji jedno jedino opravdanje za to, ja radim šta god je meni u tom trenutku gotivno. A ne mogu sad ljudi ni da se iznenade kad repujem, jer sam od uvek repovao. Samo nisam nikad toliko tvrdo repovao. Ne znaju da si ti pre repovao. Mnogi ljudi su te upoznali sa Jao Mama. To nije moj problem. Uđi i poslušaj staru muziku. Jer onda cijelu karijeru bi morao se pravdam nekome. Ne, treba ti da se pravdaš, nego samo kao... Dobro, to mi je super. Drago mi je isto i kod vas na onom rap sessionu. To mi je bilo prilika. Ja možda ne radim takvu muziku uvek. I malo ispao sam iz tog rap fazona i više sad idem u tu neku melodičniju, muzikalniju, pevljiviju muziku. Ali, brate, s vremena na vreme bacim neku strofu da se vidi ko je, jer ja sam odrastao na rapu i na hip-hopu. I imam neizmernu ljubav prema tome i uvek ću, pogotovo to kad se desi period gde kod nas se možda ne dešava nešto zanimljivo, često mi to proradi onda tog crva. Te moram ja malo repujem. Jesi slušao ti naš rap pre ili... Mislim da jedina stvar koju sam slušao to kad sam bio klinac je bio Bad Copy. Stvarno sam odrastao na stranoj muzici. Ja sam upoznao ljude iz Basivitija i nisam mislim znao ko su. Tipa sem Cobije, Rajde u tom trenutku stvarno bilo moja generacija je to... to su tad bili 18. rođeni, pa se stalno slušalo. Sobija, ne možda ne znaš. Ali ja sam baš detaljno upoznavanje naše hip-hop kulture imao pre toga. Ali to je meni najskromnija stvar koja može da mi se desi, jer sedneš i uvek pružiš respekt. I kad upoznaš Foxa, nekog iz te mlađe, kad upoznam Juice-a, kad upoznam Rexonu u Basivitiju, su sve ljudi koji su jedna od najvećih figura repa kod nas, a ja nisam toliko upoznat sa tim šta su tačno radili
I nemam formirano mišljenje da se ja sad pravim pametan. Ćutiš, poslušaš, i onda tek kad poslušaš, budeš ono, okej, respekt. Može i da ne bude, ili da bude ili ne bude tvoj fazon, ali ovdje poštovanje i za THC što su napravili, mislim, super, jer, kažem opet, i ovaj studio ovde i 1000 studija u kojem sam bio, ono, mali je svet, te kruže se ljudi, ono, u istim krugovima. I uvek kad sam se, ono, sa bilo kim upoznao, uvek je bilo ništa sem poštovanja. Koliko god, možda ni to što ja radim nije svačiji fazon, znaš. Super, brate. Ona pesma, brate, cool. Si imao nekog hejta od nekih kolega kad si kao imao taj projekat sa Cobijem? Ne. Jao mama. Mislim da generalno nisam imao nekih... Neku suetu, neku... Da, ono. ne. Mislim, nemam pojma, Uvijek ali će se kapiram nađe da je neko ko će dosta to ljudi možda ono iza ono... zatvorenih vrata. Kao. I mi kad sednemo i kad pričamo ko zna ono... Da. Kako ti utisak imaš o nekom, ali dok god ga ne poznaješ, ne možeš da imaš nikakav utisak o njemu, toj osobi. Možda imaš utisak o njegovoj muzici, a ja znam da muzika koju ja radim nije za sve. I što bi se onda ja ono ljutio ili bilo šta da ono neko ne gotovi moju muziku, ali meni najbitnije to na kraju dana da su, ono, uvek su imali ljudi poštovanje prema meni za to kakav sam ja ovako uživo, jer sam ja uvek to poštovanje pružio ono, u drugom smeru i uvek je bilo ono, mislim, nije ni kao mala stvar da ti uradiš takvu pesmu, znaš, nema razloga da te neko Si imao neku negotivi. frku da možda neće izaći ta pesma? Pa je. Da kao kad, ja mama, da kao kad ste je uradili, da kao... Ja se treso 9 meseci. To 9 meseci, brate, Bilo dugo je, je to. baš se razvuklo, baš se razvuklo, ali dobro, na kraju dana, ono, sve je kako treba da bude. Sad Veći mi je radio- sad zen, recimo, veći mi je sad bio zen za album, jer album je daleko ozbiljniji projekat. Ne, kažem opet ono, u negativnom kontekstu prema ja mama, nego ovo je ono, ovo je pečat mene, ko sam ja se sad ono predstavljam čak i novim ljudima koji ni ne znaju ko sam, znaš, ono, uđu u album i vide i vizualno i konceptualno i muzički i sve. Zato mi je bilo bitno ono 1000 nekih malih stvari da na šalu nigde ne piše Rosie, jer to nije ono mrč da bi ja sad pumpo svoje ime, nego stvarno gotivan komad koji u cijeloj priči u konceptu ima smisla jer je povezan sa pločama, CD-ovima koji će da izađu, sa turnejom koja će se desi, sa sajtom koji sam ja sam gajbi sedeo, ono, kodirao sa, brate... No, ja sam se stvarno seo i iscimao da vidim šta ja to sve mogu da uradim, da taj projekat bude onakav kakav bih ja voleo da od Kao nekog da ne moram da drugog. uložim nikakve pare u ovo. Da, brate, mislim da ono za album sam uložio više para nego za ono celu karijeru pre toga, ali ne želim dinara, ono, jer je to potrebno. A kako si se odlučio da album bude na tvom kao kanalu? Kako je došlo do tog? Zato što sam hteo nekako opet to, s obzirom da je to ono prvi album i solo album, da se to neguje taj brand Rosie-a. I imam osjećaj, znaš, ovi te znaju zbog Cobija, ovi te znaju zbog ovog, ovi te znaju sa ovog, ovi te znaju sa ovog i nekako ti postaneš kombinacija 1000 priča, a nemaš nešto ono svoje. Imaš sad svoj kanal, imaš svoj sajt, imaš ono, kažem, idem ka tome. Ja imao sam ono problem što sam imao mnogo malo pesama, pa mi je set bio kratak. Ali ideš ka tome da radiš ono solističke nastupe. Nisi više ono filler od 15 minuta negde na nekom festivalu. Kažem, znaš, to mi je bilo bitno da ja sad polako ono... Sad kad si nastupao sa TNG-om, dosta ljudi su bili u fazonu kakav je ovo glupi spoj, ono, Rosie i TNG. Ali meni je bio baš vrh spoj, zato što je bilo ono i za ortake i za ribe. Da, nekako je, mislim da su ti spojevi današnje vreme dosta onako, ono, kliše kao Henny i Popov, kao. Znamo da će biti Henny i Popov zajedno, razumeš, ono, taj spoj nešto da bude zapravo to malo nasosirano, malo zanimljivo. A ima smisla, jer uglavnom ljudi idu na nastup jer ih riba natera da ide na neki nastup. Znaš, kao ajmo ovo, tebi se nikad ne ide kao muškarcu, realno retko ti se gde ide na neki nastup.
I onda kao, ajmo ovdje. Surili ima u nekom intervju pre milion godina kad je rekao nešto, žurka nije dobra ako nema ribe, ako ima ribe... Da. S kojim reperima bi radio ovako kao da si u fazonu snimio bi kao rap sa njima? Volio bih da uradimo opet Jovan i ja neku dobru pesmu, Jovan i ja. Meni on i dalje s te neke tehničke i cool strane jedan od najboljih kao mlađih kod nas. Ali mnogo više sam sad, to kažem, opet nekako krenuo da vučem u drugu stranu. Neka neostvarena želja mi je recimo sa Senidom da radim ili volio bih da sednem u studio sa Sky Viklerom, sa Vladom Georgijevim, zato što sa Vladom Georgijevom. Od njih možeš mnogo da naučiš, razumeš? Oni su fanatici za opremu, za zvuk, kao koncept zvuka. Ti čuješ kako oni slažu svoje vokale, kako ih leruju. Ja sam mnogo sad ušao u tu dubiozu kao nauku iza muzike, kao koji tonalitet tebi najviše odgovara. Kako drugačije kad snimiš glas, prvi, drugi, staviš ih ove, znaš, volio bih da imam priliku da naučim od tako nekih ljudi koji su kod nas. Da kao skupo zvuči. To jeste problem ovde kod nas isto generalno i producent je mnogo tu bitan. Recimo, po mom mišljenju, ova cela era Basivity, a sad što se dešava su pečat MBM i Shomi. I Gadej. Da, Gadej. Mislim, znam zato što nam da rade sva trojica zajedno. Ovo ću kažem, Gadej je tu već dugo vremena, on je tu već godinama, koliko ja znam, a Shomi i MBM su došli tek pre godinu, dve, koliko je, malo ne znam, bilo. Možda. Dobro, sad malo više, u stvari, ali onda je Gadej tu još mnogo duže. Ali vidiš ti, od kada onda, 17. 18. Gadej je tamo krenuo. On je veteran, ali oni su sedeli u studiju i učili od najboljeg. Da, i radili. Seša Cobijem. Meni to prisustvo u studiju sa njim otkrilo 1000 stvari. Da. Isto kao što možda sada da sednem u Balkaton da odeš i da provedeš 5 dana u studiju i da vidiš kako ljudi pišu, kako usnimavaju, kako ga post-produciraju, kako se bave muzikom. To je drugačija stvar. Da sad imaš jedan demo sa samo jednim vokalom i da treba da snimimo prateće vokale i ja, i Brasta, i Kali, i Amna, kogod, svi bi to radili na neki drugačiji način. Jer zavisi od toga šta ti je muzička pozadina, šta si ti u podsvesti, odakle vučeš. Vuči iz regija. To je bilo dobar koncept albuma, kao napraviš album sa jednom pesmom, jedna je tvoja verzija pesme, druga je od ovoga i kao imaš 5 iste verzije pesme, samo drugi artist peva. Zanimljivo. To bi moralo da bude mnogo dobra pesma. Ali vidi, mislim, to je razlog zašto i na nekoj toj većoj skali na pesmama radi više ljudi. To nije samo 2-3 čoveka, nego imaš 10 ljudi, jer je za bubnjeve najbolji. On zna tačno kako da ti stavi da to zvuči toliko crispy kako treba. Za vokale će da dođe. A te samo... Ljudi ni ne znaju Amna je na Hey Ti pevala prateće vokale. Ne čuje se. Kao u smislu da prepoznaš, ali daje mu to. Isto kao što kad smo sedeli snimali Vreme leti. Ivana Zeka je otpevala mnogo konkretnije, jer sam kao hteo da to bude tako, ali Dante peva prateće na nekim delovima, jer sam ja insistirao da bude ta drugačija boja ti daje puniji zvuk. Meni je to gotivno, meni je glupo što recimo nego generalno reperi kod nas su u fazonu... Rap je druga stvar, ja moram odmah se ogledati. Nije, zato što evo, Kendrick Lamaru neko piše tekst, Drakeu neko piše tekst, YG-u neko piše tekst, kad Drake repuje, 50 Centu, imam osjećaj da kao kada treba da se repuje, da pišeš kao pen work mora da bude tvoj. A kad pevaš ili kad je nešto, to mogu da bude. Mislim da je to u kulturi repa. Nemam pojma na 6am in
Toronto ili šta već, da ti neko drugi piše. Pa, brate, njemu je pisao to sve onaj, kako se zove, Nije mu sve brate. pisao, come on. Ajde, bre. Ajde, nećemo. Možemo, brate, od Drake sad 3 sata. Ajde, vratimo se. Ajde, bre, molim te, Drake piše svoje rime. Ne, vidi, postoji neki sigurno stadijum u karijeri gde ti, brate, napisao si se, šta više, treba ti malo sveže energije, novi ljudi. Boli me kurac da blame sa gangbangerima te, brate, zašto samo ne bi jedan od njih zvao, dođi napiši mi tvrd versi. Ali vidi, to nikad nije... Dođi napiši mi. Sobi, razumeš, mi kad blejimo u studiju, nekad se desi, ima neki demo, dođi ba ti brainstormujete zajedno, bacaju se ideje. Možda ja bacim jedan stih i uvati se za to i ja više nikad ne uradim ništa na toj pesmi, ali on od toga nastavi. I to je to, brate. To je muzika je. Koliko dobiješ posto za to? Ništa, mislim, ja nikad ne bi ni, brate, tražio ništa za to, jer kako voli, kurac, sad si ti napisao jedan stih, nisam ti kao dao baš veliku neku svoju tvorevinu. Zar ne misliš da je to sranje kod nas? Mislim, kao, zašto ne bi ti imao 10 stihova kod 10 različitih ljudi i primao nešto da ti kapi od svih? Ne možeš od jednog stiha da tražiš. To je kao sada imaš matricu i neko dođe i samo promeni jedan kik i kao, evo, potpiši me tamo, ja sam to nešto radio. Ne, ti mislim da samo za On The Record nama su tražili bukvalno za to jedno dugmence, 100 evra. Meni je to lame, iskreno. Ja mislim da ima smisla, ja mislim da možeš i ja mislim da bi trebalo da bude tako. Ali premala je naša industrija da bi ti mogu da plaćaš toliko ljudi, realno, jer kao ti ne zarađuješ dovoljno... Okej, to sa strane. Znači, mala je, brate, industrija, ti sad ako treba platiš svako ko je upalio svetlo i ovog i onog, ti na kraju mora plaćaš iz džepa ljude, u principu. Nego... Deliš zaradu od toga ko je producirao pesmu i ko je pisao tekst. Ako neko pisao stih od, brate... Dobrovoljno pritom, nisi ga zvao nekog to sam, mislim, da, sad I sad se desi, to je kao sad neki refren. Mislim, ja sam dešavao, koliko para mora da zaradi ta pesma da bi ti bio u fazonu? Da, to je dobro pitanje, to smo pričali, ne znam ko zna. Ipak bi uzeo neki deo, jer to je baš ono što ste pitao, recimo, za krađu pesama. Sad, dođe tebi neki klinac i ukrade pesmu od tebi i ima 5-6 hiljada pregleda. Neće se cimaš, bolite kurac. A kad već ima neku lovu koju si ti u fazonu nešto bi mi značilo, cimaćeš ga. I sad, koja je to lova Akonu, koja je to lova, ne znam, nekim tamo Brazilcima, koja je to lova nekim Englezima, Italijanima, da se oni zapravo pocimaju. Da uzmu svoj deo toga. Da uzmu svoj deo ljudima. Pa pazi, to u principu treba da imaš nekog advokata koji to radi sve za tebe. Misliš da iako je kao... Ali sad da se neka tebra, realno... Ti zarađuješ milione, tebra. Ali ti ja ti pričam kao ti imaš svog Lamborghinija, ti imaš ovo, ti imaš ovo. Neće nikad Akon da kaže, ovaj mi, nego lupam sad, ti imaš tim advokata koji sad gledaju. Jasno, ali koliko ti moraš ali ti plaćaš te advokate surovu lovu, da ti nešto malo izvuko, kapiraš kao, u kom momentu postane kao u ovaj lik, da. Ali okej, ako imaš onda payroll, znači njemu daješ platu, pa mu daješ platu. Saznam. I on radi od 9 do 5, šta je njemu, tebra, sedi, piše mailove, tebra. Šta me boli kurac, piši jebene melalo. Ne znam, reći ću vam kad mi budu kao ukrali pesmu. Ima dosta tih nekih royalty stvari, viđem i po Instagramu, izlazi kao ovi te kradu, tvoja muzika se sluša tu i tu, ali ti ne daju pare. Kao sa koliko strana zapravo ti kad kao uspeš da kažem, odakle te sve udaraju? Znači imaš šta? Menadžera koji ti rešava marketing, to neki PR. Ne znam da li postoji sad to jedna tačna formula za sve. Ti imaš ljude koji su one man army, gajbi snimaju sve rade, a imaš ljude koji su duboko u industriji u smislu Jel misliš da ima front face. Jel misliš da ima tih jebi ga, sad kad kažem uspešnik, možda je to sad kao maš sa dve oštrice. Uspeh je baš isto subjektivna stvar. Subjektivna stvar. Ajde da ne kažemo uspešno, da kažemo u parama, zato što sad, ajde da kažemo, vrednuju ljudi to dosta u parama. Kao, ja mislim da ima neko ko je kao stvarno bez menadžerstva, ovdje kod nas, hoću da kažem, uradio nešto što je kao wow. Hoću da kažem, brand dealovi, neke kolaboracije, jer preko... Sigurno da postoje, ja samo ne znam. Reese's sa Travis Scottom, znaš koliko bi njega boleo kurac da se iscima da ovo uradi.
da mu nije neki menadžer rekao, slušaj druže, ja tebi uzimam 20% od ovoga, ima da ideš tamo za 5 milki, meni ide milka, razumeš? Ne bi se istimo da ih nađe. Ne, ili da im odgovori na mail ili ovo ili ono. Znaš, kao, koliko ti zapravo ovde kod nas, da li ti prizivaš dobre stvari ako imaš veliki tim? Imaš one ljude koji su u fazonu, imam PR koji me samo razlači po, ne znam, onim nebitnim nekim televizijama, onda njih odjebu, onda traže PR-ove, onda neće sa PR-om, onda hoće ono, kao, kako si ti to, ono, našao sebi neki, kao, balans? Ne, spontano, ne znam. Ti si imao sa Adidasom i sad si na Billboard imao sa Adidasom. Ili bio pre par meseci? Bilo je. Imao si onaj session tamo kod njih. Si radio nešto sa Nike-om? Nisam. Ne, Kokta. Da. Ne, ta sponzorstva su ono, mislim, čudna stvar. Ja bih voleo da što manje znamo o tome. U smislu, ja se bavim muzikom i ja sam muzičar i ljudi koji se bave biznisom i parama u tome rade svoj deo posla. Ja dokle god to meni ono odgovara i mislim da je cool i da je pošteno do jaja, ali kao ja ne bih voleo da se ja sad toliko bavim tim nekim ono... Je bi se bavio tim nekim kao influencingom ili šta ti ja znam, nemam pojma, možda ovi ljudi... Ja bih voleo te sponzore isto da ono svedem na minimum da ja mogu da živim samo od muzike. Sponzori su super i sponzori su najbolja stvar kad ti promovišeš nešto što se zapravo stojiš iza toga. Nosim ono Ox, brate, svaki dan, bez para bih radio njima bilo kakvu vrstu ono promocije i nosim ih na nastupima. To je najbolja stvar na svetu. A ovo neke kampanje su super, mogu biti uzajamno korisne, ali kažem, ja bih voleo da ti kao muzičar možeš da samo od muzike živiš. I to se brand dealovi, znaš, u jednom trenutku i Jokić radi reklame za nekoga. Nije kao da njemu treba, ali normalna je stvar industrija. Ja bih samo voleo da se ja što manje bavim time. U smislu, ja imam mail, stižu meni upiti, ponudi i saradnje, ja sam upućen u sve. To, ali tebi stižu mailovi, znači, jel misliš da ti sad imaš nekoga koji sad tu sedi u fazonu i okej, ajde sad Niveo da cimam, ajde da cimam ove, ajde da cimam Coca-Colu, ajde da cimam Nike, ajde da cimam Asics, ajde ovo, ajde ono, razumiješ da je kao proaktivan u tome, jel misliš da bi kao naša scena izgledala malo bolje da imamo nekog ko pa ja mislim da imamo mi ljude koji to rade. Mada i brendovi su kod nas to sad i brendovi su kod nas kao brendovi su problem, nisu problem ljudi koji mislim, pa nemam pojma, ne verujem da je kao, mislim... Evo ti lupam sad Sara Jo, tebra. Ne možeš da kažeš da njen marketing tim loše radi jer riba non stop reklamira stvari. Pa zato ti kažem, mislim da nije do brendova. Da, ali Sara Jo je brand safe. Ali kako... Dobra je. A Vojaž nije. Pa nije, on voli da mafija. Dobro, da, upravo si. Pa mislim, realno. Viš, nekad je dovoljno samo da pitaš pitanje i malo da razmišljaš i dođeš sam do odgovora. Da, ali nekako nemam pojma, brate. Koji ti executive moraš da budeš da ti odlučiš da neko kao, nemam pojma. Sad kad se neko Vojaž ili Nući ili ovo ili ono, nemam pojma, neki ti mega popularni, da ti nisu brand safe. Kao šta oni moraju da radi, jer, evo, ne znam, kad smo kod Travisa, on se lik, pevao mega drogiranju, u spotovima, ne znam, popištolj neki, mafijanje, ovo, možda on ne mafija direktno, ali kao, kad misliš da će kod nas da se slomi taj zid između toga ti si kao opasan i kao samo toliko si velik da prosto jebi ga, da radim. Nemam pojma. Kao, misliš da bi... I'm just in it for the music, man. I just want to do some music, man. A jebi ga sad. Ali to je tvoj deo posla isto, zar ne? Da kao malo tu manevrišeš unutar tog sveta. Voleo bih da na mene na kraju dana šta se svede, da ja samo dođem i... Hoću, neću. Hoću da radim muziku i to ostalo da kažem tuđi deo posla. Kažem, ja sam se, upućen sam ja sa svim što se dešavalo meni, ništa se meni iz leđa nije dešavalo u karijeri, ali moj fokus nije na tome kako ću ja to sad, ja pravim što bolju muziku i što bolje ja radim svoj deo posla kao muzičar
to će sve druge stvari isto da se svedu, ono. Jel misliš da postoji onaj moment gde kao ne smeš da odbiješ neke stvari, mislim ne smeš, glupo zvuči, ali kao... Da, možeš sigurno... Hoću da kažem da kao, ono što sam rekao, management ti uzima, ne znam, 10, 20, 30, 50, 60, 80, 90% i sad oni dobiju neku ponudu i u fazonu su šta neđeš da radiš Head and Shoulders, kao, ima da ga radiš. I onda, gde ti nađeš taj kompromis, kao je ti se desilo to da kao, da ti management nešto nabacuje i ti si u fazonu dobra je lova, ali kao, neću to da radim. Pa nije da mi management nabacuje, nego to je ono, imaš upite, provlače se neke saradnje. Ja ne mogu da pričam u ime svih, u svoje ime mogu da kažem da ja, kad mi nešto odgovara, radim, kad mi ne odgovara, ne radim to. Nikad nije ono, zatvaraš vrata dupetom, sve ono, poštovanje, ne odgovara prosto, iz koji god to bio razlog u toj datoj situaciji. Ali opet kažem, ono, sponzori su najviše možda bitni za spotove, zato što su spotovi za muzičare najveća neka ono, investicija, ulaganje. A ja bih voleo da samo to što više svedem na to, da ja to sve ono mogu, da ja radim kako ja bih voleo. Mislim, ja sam, evo, ove live session sa bendom što smo radili, mi smo to odradili skroz ono u našoj režiji. Da smo mi to sad se upleli, sad da se bavi ovaj ovim, ovo, da se to kao... To bi postala malo nečija tuđa vizija. Da, kao... Mi smo hteli da to bude tako i tako i tako, da taj set izgleda kako god mi želimo da zvuči, kako god ti ga platiš, ne bude kako ti hoćeš, razumeš? Ali ono, ja mislim da bi to tako trebalo da bude, barem što se muzike tiče. Da svi rade ono... Sad da kažem opet to, ja mogu kažem, zato što sam ja možda imao blagoslov da sam ja od muzike napravio nešto što mogu da reinvestiram nazad u muziku, znaš. Ne misliš da je to poenta? Ili misliš da je to kao nešto, ne znam, kamionđija mora da kupi sebi kamion, zameni svoju gumu? Muzika je isto posao na kraju dana, ti moraš da ono... Ako ne investiraš sad da kažem ono u... Ali dobro, evo, ti si sad u fazonu, hoću sponzori da mi plate spot. Brate, to je tvoj posao, ti investiraju u svoj spot, zar ne? Da. To je tvoj kamion, točak, ne znam, ulje, gorivo. Najbolji scenarij je da ti radiš sve kao sam koliko možeš. Samo znate i vi sami koliko to u muzici kod nas nije lako. Meni je najveći to žal što ima toliko nekih dobrih muzičara koji znaš, nemaju zavidnu situaciju sa time koliko oni od muzike dobijaju. Jer meni kad sam ja radio muziku iz hobija i kad sam krenuo da živim od nje... Od muzike ili generalno od karijere? Pa mislim od karijere, znaš. Ti moraš da praviš kompromise, razumeš? Kao od muzike kad živiš dobro, toliko si rasterećeniji, toliko sve radiš onda ono promišljenije. To je, mislim, ono, i u životu, mislim, mimo muzike, ono, ljudi kad ostanu bez kinte, tad najveća frka bude tad ono najnepromišljenije odluke donosiš, jer je to ono, moraš i da, ne znam, nahraniš porodicu do ono, uvijek je to zajebano, ali taj ono blagoslov da ti možeš da radiš stvari kako hoćeš, da imaš lovu, da ti uložiš u to sve. Najbolja muzika izlazi kad si gladan, bro. Da. Da, muzika, što se muzike tiče, da, nego kažem, ti neki karijerni potezi, razumeš, mislim, dobro, karijerni, da kao uradiš nešto što možda ne bi, ali moraš da pregrizeš. Svakako industrija je ono takva i mislim da to nije samo u muzici, to je i u glumi, u ono, bilo kom kreativnom procesu, ti moraš da praviš neke kompromise da bi ti mogao se baviš time, jer ti ne postoji fond gde odeš, pokucaš na vrata, dobar dan, ili kao srednja škola, ja bih da završim muziku i da se bavim muzikom. Nemaš posao to, nego ono to freelancovanje na kraju dana i nekom ide bolje, nekom ide gore i moraš da praviš neke kompromise. Ali dokle god ono, zadržiš tu neku autentičnost i radiš to tako kako ti vole, mislim da je to najbolja stvar koju možeš da uradiš prvo za sebe, za svoje mentalno stanje, da bi bio zadovoljan time čime se baviš, a onda na kraju dana i za publiku. Da bi ljudi ono dobili
stvarno autentičnu ono, viziju repera, ne nekog ko ono repuje jer mora ili zato što to u jednom trenutku postane izlizana priča, jer to se sad zavozalo, pa on pravi 5 istih pesama u nadi da će to, znaš, takvi kompromisi kad krenu da se, jer teško je, ono, hodaš ono tanku granicu između radiš šta god ti se radi, makar to ne bilo ono, ni popularno, ni pravilo pare i praviš nešto što tebi održava život, razumiješ? Kad misliš koliko mora da bude para u nekom artistu da ti neko da advance? I da li bi ti uopšte prihvatio tako nešto da tebi sad dođe pasivity da ti kaže evo ti 30.000 evra, 150.000 evra, 5 godine ne zarađuješ ništa od svoje muzike u smislu streaminga, imaš nastupe, mi ti od nastupa uzimo, ne znam, 30-50% i... Ne znam da li to postoji kod nas. Pa ne postoji, koliko ja znam ne postoji, a kao, jel misliš da postoji neka struktura takvih dilova da bi se zapravo isplatilo i jednom i drugom ovde kod nas? Mislim sam ja previše još mlad u svemu ovome da bi ja mogu da ono... Kao koliko vredi jedan katalog? To je zavisi koliko koji vredi, katalog. a dobro, ne vredi isto vojaže, vi naravno, ali sad pričam o tim kao većim. Kao dušu. O tim većim katalozima. Kao nemam pojma. Koliko ja sad tebi treba da dam love da bi ti meni prepisao jedan ceo tvoj album? Koliko imaš? Ne znam. To su neke stvari koje bi ja voleo... Da ne razmišljam. I'm legally blind, ja samo radim muziku, pusti me ono, Blame, idem u studio, Blame Gajbi u svom home studiju, ulažem u opremu da budem što bolji setup, što bolji mikrofon, što bolje... To može ali baš zbog toga, recimo sad ja nemam pojma, uzmeš nekog repera, trepera, pevača koji nema ništa i kažeš mu evo ti 10.000 evra, to je kao ozbiljna suma novca, on može da napravi kao 5 spotova, da kupi neku opremu, koliko ja njega treba da oderem za to? Kao procentualno. Nemaš pojma. Nemam pojma. Dobro. Top 10 repera. Ikada? Ili kao... Trenutno. Trenutno? Si vidio da izbacio album? Nisam, ne. Sad 27. Izbacuje ili izbacio? Ne, krajem marta, ja mislim. Reperi kod nas, reperi na svetu. Malo sam na nekoj klimavoj stolici sa repom u zadnje vreme, koliko sam se možda me život tako naveo sad neka iskustva, taj meni ja imam takvu situaciju trenutno u životu koja mi step up iz možda klinac u čovek i sve, i onda me mnogo neka drugačija muzika radi, neka možda i emotivnija i to, i onda uvatim sebe kaj bi nekad pravi muziku i sad previše sam krenuo da se dajem u taj neki svoj trip, a zaboravim koliko zapravo volim i to, i brže i žurku i to. Tako da ne znam, bez da ovako sad pogledam u playlistu da ti kažem s vrha pameti mi samo padaju neke tako laganije stvari koje možda ni nisu nužno nema veze, rap trap. To što ti pada na pamet, što god. A sad recimo posljednja stvar što mi je bilo interesantno, jer vidim da ga ceo internet razapinje, Jack Harlow je izbacio novi album. Nisam ni to vidio. Nisam slušao, iskreno. Sad album ima 9 pesama, tako da zvanično i moj album ga... Ali čuo sam da nešto više R&B radio. Baš je radio neku, mislim, crnačku muziku, neo soul, taj neki R&B, jako lagano, jako onako sve pipavo. Meni prija, meni je super, meni je to recimo baš nešto što mi trenutno odgovara, ali vidim da ga internet razapinje. Dobro, to je dobra stvar, svaki PR je dobar PR, bret. Recimo ja ne volim taj mentalitet. Da, ne znam. Ja bih radije
sad to ono, ja mogu to da pričam tako dok ne uprnem u bulu, kao da je meni problem, zovite me, ali kao, od početka karijere, mislim, znaš, poznajemo se dovoljno, evo, znamo se 5 godina i više, samo se 7 godina, brate, crazy. Da. Mislim, znaš, od uvek da meni je bilo ono, ne bih voleo po cenu bilo čega da budem nužno slavan. Ja bih voleo da moja muzika bude uspešna, ali ako mogu da nađem neki drugi put koji nije skandal i estrada i da se priča o meni sa nečim što nema nužno veze s muzikom, radije bih to tako. Ja sam dosta tu možda, neko će reći, propustio priliku, razumeš, ali ono izbjegao, održao neki imidž da ja nemam stvarno neke negativne priče koje me prate. Sad nije to nisam godinu dana o ovome, pa kao ajde, nisi imao prilike. Ono već sad 5-6 godina, ok, negde se malo neko koškanje ovo ono, ali nemam to, niti neke javne odnose. Ja ne bih voleo jednog dana to kad imam stvarno ono porodicu i to se, čak i, mislim, trenutno moja porodica, ona ne ispašta zbog mog posla. Oni nemaju veze s time što sam ja Rosie. Meni već sad ono isto polako to da kažem, ono, baviš se nekim novim hobijem ili odeš u neku drugu državu i kao ljudi te prepoznaju. Cool, i uvek ću da ispoštujem, ali mene to ne radi da ja jurim to. Znaš, i onda, ako moja kao karijera malo ispošta zbog toga što ja ne radim stvari koje će mene da s PR strane guraju, dokle god sam ja kao ono, okej, važi. Sad kažem, ne bih voleo, ne daj Bože da se desi da ja ono, toliko zakinem da stvarno kao dajte ono bilo šta, znaš, neću, radije neka ono, vratit ću se nazad na pravim muziku iz hobije i bavim se nečim drugim. Ne daj Bože, ono, voleo bih da kao zauvek to, šta bi to drugo bilo? Nemam pojma, nikad nisam uspio da pronađem nešto što mi je to zanimljivo, jer sad toliko sam se ono upleo u muziku i svime što ide u to kao kreiranje karijere, do te mere da sam ja bukvalno vratio se na te srednjoškolske dane u elektrotehničkoj kad smo učili programiranje, sad posle 4 godine bežao sam od toga, ali sam spontano zbog muzike i zbog svog brenda opet nešto kao kodirao i radio, tako da bavio bih se ko zna čime, ali verovatno bi neke veze imalo sa muzikom. Da li to stvoriš kontakte i ljude koji mogu da ti, ne znam, nastupe i to sve pomognu i onda se baviš time, ili možda pisanjem, dizajn, ko zna, da. Mislim da neka svakako sam tu negde u tome, ali dokle god kažem, moj neki ultimate goal, inšallah, da ja napravim stvarno tako jedan lep katalog koji će da se sluša i sa generacijom posle i sa generacijom posle i da ja mogu da to radim koncerte dokle god to ima smisla. Ja ne bih voleo da sa 50 godina repujem u klubovima. Znaš kao, ovo što sam sad krenuo da radim je baš zato što bih voleo da u ovim nekim ranim godinama i u ovoj fazi karijere ja stvarno prave korake vodim ka tome da se ja bavim muzikom na način kako bi ja voleo da ja ponosno mogu da dođem da kažem Kevi od moje ribe da sam ja muzičar. A da to ne bude ja sam reper, malo neka kao kako ti živiš. Ja sam muzičar, imam koncerte, imam katalog s muzikom, razumeš, svoj koji... Šta ti ide sad za leto? Ili pripremaš neke letnje bangere, ne znam, svi su u fazonu ide leto, mora da se pripremi nešto brže, nešto... Imam par nekih demoa koji su definitivno letnji fazu, nešto malo brže, nešto malo sporije i volio bih da sklopim opet neki manji projekat u smislu par pesama. Kao EP neki. Da, jer imam osjećaj sad posle albuma kad izbaciš single, onda je previše to akcenat na tom singlu, a kao opet takav sad neki lep univerzum sam napravio sa albumom, konceptualno kao kako to izgleda, koja je paleta boja, gde možeš da vodiš priču dalje sa sledećim komadom mrča, sa muzikom, znaš,
volio bih da još malo to istržim pa da taj sledeći projekat bude zapravo samo kao produžetak kao priče, deluxe. nastavak albuma. Pa da, tehnički deluxe mu dođe live session. Live session je ono, na ploči imaš jednostrano deluxe, ono, svirana verzija, ali sequel, kao neki ono nastavak, koji je samo, eto, letnji, jer volio bih nešto da izbacim za leto, to bi bilo super. Samo Imaš neke fitove na tome, hoćeš nešto da najaviš? Imam par nekih stvari koje, ali to sad opet ono, sve u svoje vreme, malo je još rano da bih znao, zašto ne znam tačno šta ću u taj projekat da spakujem, ali vidjet ćemo turneje u maju, to je sad ono najaktuelniji, nešto čemu se najviše radujem i bukvalno svaki dan samo teresim se, ono, jedva čekam da mi jave, kreću probe, jer recimo to isto je meni ono tako otključalo neke ono novu ljubav prema muzici koju nisam imao pre, koncept probe sa bendom. Mi blejmo nas 10 u jednoj prostoriji kao studio. Studio je na svoj način neka magija kad to radite, ali probe ono, sviramo muziku, to moju muziku, kao meni najgotivniju muziku, ali blejmo. Odsviramo nešto, zvuči do jaja i onda malo časkamo, kuliramo, pijemo, sprdamo se ovo ono i onda hoćemo ovu i onda tako, i brate ti bleješ ono sat, 2, 3, koliko god i kao najbolji koncept bleje. I jako se radujem tome i mislim da zapravo koncert, to jest sada je ta turneja, to je zapravo vrhunac cijele priče. Barem meni na način kako se ja bavim muzikom, jer jedna stvar je ti bleješ gajbi i slušaš, imaš neku solo interpretaciju, druga stvar je ti dođeš i ti osjetiš ono, osjetiš to, totalno drugačiji trip. Bukvalno ti kad pogledaš, to je ono najbliža stvar koja dođe ono magiji. Ja tebe ni ne diram, brate, ja samo blejem i ono nešto što ja kažem, što je nevidljivo, dođe do tebe i ti imaš nešto se menja kod tebe, neka emocija se budi. To je ono po definiciji, brate, spell, kao god se to ono kaže. I mislim da ono, svi koji znaju za moju muziku ili koji me na neki način gotive i poštuju, ne smiju da propuste priliku da dođu na nastup, jer ti prvi znaš sad već ono par godina radimo kako to izgleda u toj ono inače klubu nastupamo varijanti. zajedno, Da, inače, ako ljudi ne znaju već. Ljudi ako ne znaju već. Zato nema priča o nastupima, sve znam, boli me kurac. Da. I onda sad kažem, ovo će biti samo neki ono Biće zanimljivo, definitivno, da. Cool. Aj, dobro. Ništa, brate, hvala ti što si bio, brate, sad i u drugoj sezoni. Posle dugo vremena, brate. Posle dugo vremena, od prve epizode do ovoga. Drago mi je i sve što ste vi napravili sa svojom platformom. Mislim, i ti prvi znaš da ono na nastupima gledamo da ono, zaortačili smo se toliko da stvarno ono, guramo jedni drugi, to bi stvarno tako trebalo da bude kod nas. Važi. Brat, gledamo s ljudi.